Gledate jutarnji program. Dobro jutro. Čekajući sunce i pravo proleće, dočekali smo još jedan vikend. Vremenske želje ovaj vikend mogao bi da nam ispuni. Za neke druge namere bit će vam korisne informacije iz našeg današnjeg druženja. Biće tu posjećanja, planova, rekorda, akcija, kampanja. Sve to vam nudimo u naredna tri sata. Kao i svakog vikenda, počinjemo slikom jutra. Košarkaška reprezentacija Srbije, kompletirana i moćnija. Takvi čekamo Kinu, a po svemu sudeći i za budućnost nećemo morati da brinemo. Sledi brojka jutra, to je danas 32. Toliko godina je naime prošlo od poslednjeg sleta za Dan mladosti. A ovo su ličnosti jutra, dece iz Večanske. Za njih ćemo sutra moći da se šišamo i friziramo. Objasnit ćemo kasnije kakva su pravila. A šta treba da znamo ovoga jutra kad se probudimo? To jutro spitamo Maju i Slavicu. Maja Spirić je u komandno-operativnom centru MUP-a. Slavica je na reci. Majo, sa kakvom statistikom policija počinje ovaj vikend? Nado, na sreću, iako je reč o noći između petka i subote, bila je relativno mirna. To naravno znači da je bilo posla, ali nije bilo nekih neželjenih događaja koje bi ovu noć izdvojili od ostalih na koje smo nekako navikli. Nešto veći broj saobraćenih nezgoda, pre svega u glavnom gradu, 51 saobraćena nezgoda u kojima je 12 osoba lakše i teže povređeno. O svemu detaljnije ipak više ovoga jutra Saša Stefanović iz komandno-operativnog centra. Evo, ja sam nekako ukratko rekla broj za Beograd. Kakva je bila situacija na širem području Srbije? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kada je reč o saobraćajnim nezgodama, na putevima Srbije evidentirana je 91 nezgoda, 36 lica je teže i lakše povređeno. Poginulih lica nije bilo. Iskoristio bih priliku da podsjetim sve učesnike u saobraćaju, da poštuju saobraćajne propise, jer nepoštovanjem propisa ugrožavaju svoj život kao i život drugih učesnika u saobraćaju. Početak vikenda uvek nekako, čini mi se, obeležava i preterano opuštanje. Kakva je bila situacija kada je reč o remećenju javnog reda i mira, krivičnim delima, ali i da li je bilo više posla za pripadnike vatrogasno-spasilačke brigade? Prethodnog dana evidentirano je 186 krivičnih dela, od kojih je 69 sa nepoznatim izvršiocima. Od težih krivičnih dela izvršeno je jedno krivično delo teškog ubistva i jedno krivično delo razbojništva. Inače, policijski službenici intenzivno rade na rasvetljavanju svih krivičnih dela, na identifikaciji krivičnih dela sa nepoznatim izvršiocima, na pronalaženju izvršilaca i njihovom daljem procesuiranju. Inače, evidentiran je 31 prekršaj iz Zakona o javnom redu i miru, a protiv izvršioca prekršaja podnete su odgovarajuće prekršajne prijave. Kada reč o pripadnicima sektora za vanredne situacije, prethodnog dana intervenisali su u 28 slučajeva zbog prijave požara, a tom prilikom nije bilo stradalih niti teže povređenih lica. I na kraju mi samo recite kakva je situacija na graničnim prelazima s obzirom na to da će mnogi danas možda poželjeti da ovaj vikend iskoriste i za boravak van granica naše zemlje. Ovog jutra na graničnim prelazima nema dužeg zadržavanja za putnička vozila i autobuse, dok za teretna vozila zadržavanje je evidentirano samo na graničnom prelazu Horgoš i to na izlazu iz Srbije oko 180 minuta. Hvala vam najlepše na ovim informacijama. Nado, toliko ujedno i za ovo prvo javljanje iz komandno-operativnog centra MUP-a. Nado. Hvala ti, Majo. Hvala i tvom sagovorniku na ovim prvom izveštaju zapravo. Idemo sada do Loznice. Slavice, da li se u Zrinu lepše budi ili uspavljuje? Nado, dobro jutro. Moram da priznam da nemam baš često priliku da boravim ovako rano kraj reke, ali svakako da boravak ovde prija. Jedino što kvari ugođaj trenutno jeste ovaj vetar koji duva i zbog kojeg je, pretpostavljam, moja frizura ovog jutra lepša nego inače. Međutim, ukoliko zanemarimo vetar, jedini zvukovi koji se trenutno ovde čuju su šum reke i cvrkut ptica koji deluju nekako ohrabrujuće da će današnji dan uz ovo sunce biti pun pozitivne energije. Iako su reka Drina i ovo mesto na samo nekoliko
nekoliko kilometara udaljeni od centra grada i ovde se lako stiže i pešice. Nekako imam osjećaj da mi Lozničani nemamo baš običaj da jutra provodimo kraj reke, osim ukoliko su velike vrućine, tako da ovo može biti i preporuka gde provesti današnji dan i lepo se odmoriti nakon naporne nedelje. A ja sam kao svaki pravi terenski radnik svoju prvu jutarnju kafu ponela sa sobom, tako da ću je rado popiti sada odmah nakon ovog uključenja. Mi se vidimo ponovo za pola sata kada ćemo gledaocima ponovo dočarati kako izgleda jutro pored reke, ali ko su njeni posetioci u ovo rano subotnje jutro. Nada. Hvala ti, Slavice, i na ovom prvom izveštaju i na najavi svega onoga što ćemo videti nešto kasnije. Slavica Džinović javila se iz Loznice, Maja Spirić iz Komandno-operativnog centra MUP-a. A ako biste na reku ili bilo kakav vikend u prirodi, morate da znate kako vas vreme čeka. Eto, jutro si mi saznajemo od naše Biljane Vraneš. Bilje, dobro jutro. Dobro jutro, Nado. Kakav je dan pred nama? Ma videli smo kako je divno. Slavica nam je to dočarala na najbolji način. Sunce, dakle, već na obali Drine. A evo kako izgleda nebo u ovom času iznad našeg regiona. Oblaci su se ipak ismestili istočnije. Dakle, imamo neki ciklon na istoku Evrope i on može uticati na vreme u našoj zemlji, ali samo na istoku i jugoistoku zemlje. Preovlađuje oblačno, promenljivo oblačno vreme, nešto manje oblaka je samo na krajnjem severu zemlje. Vidimo u Loznici je potpuno vedro, odakle se iz obližnje, dakle sa obale Drine, javila i naša Slavica. Temperatura je od samo 9 stepeni u Požegi, gde je takođe pretežno vedro, do 16 u Negotinu, u Beogradu je 15 stepeni, Kragujevcu 14, u Kosovskoj Mitrovici 11 stepeni Celsijusovih. Ta oblačnost koja još uvek može uticati na vreme u našoj zemlji izmešta se, dakle istočnije odlazi ka Crnom moru. Do kraja dana slaba kiša moguća je još samo na području Banata, jugoistočne Srbije. Sredinom dana tamo može biti i pljuskova, ali dobra vest je da raste vazdušni pritisak, jača polje povišenog vazdušnog pritiska sa zapada Evrope i potiskuje oblake na istok. Biće danas pretežno sunčano. Subota će biti i izuzetno prijatan dan u našoj zemlji. Bićemo pod uticajem i malo toplije vazdušne mase koja struji sa jugozapada, a u najtoplijem delu dana, kažu meteorolozi, živo u termometru od 21. do 24. podeljka na Celzijusovoj skali. Na području Beograda više sunca nego prethodnih dana. Nekoliko puta sam pokisla i juče i tokom prethodne sedmice. Danas neće biti šanse za tako nešto. Nad Beogradom nebo vedro, a živo u termometru dostići će 23. podeljak. I narednih dana smenjivaće se sunce i oblaci. Za nedelju meteorolozi obećavaju sunčano vreme, ali Nado, već u nedelju uveče stiže na oblačenje koje će ponovo nekako poremetiti naše planove. Od ponedeljka će i dalje biti uslova za kišu i pljuskove. Nekako neće se ukinuti još uvek ta oblačnost. Dvojnost. Zada je dosta problema i zapadnoj Evropi. Videli smo, bilo je poplava na području Austrije, Nemačke. Sva ta voda Dunavom kasnije stiže i do naših krajeva. Pratit ćemo hidrološku situaciju. Samo nam reci, Biljo, onaj jutrošnji pljusak koji je neki od nas probudio i ispratio na posao je sve od kiše u Beogradu što ćemo danas doživeti. Pošto sam priznala da sam pokisla nekoliko puta tokom ove sedmice. Da, izuzetno je nepredvidivo vreme, odnosno nije lako prognozirati te jako male procese koji nastaju upravo u maju i junu. Dakle, ovaj period u godini je najteži, možemo reći, za prognoze, jer su procesi u atmosferi izuzetno sitni. Pa tako, u jednom delu Beograda jutros je bilo kiše i do kraja dana više ne bi trebalo da je bude. To nam je važna vest. Hvala ti Biljo, vidjet ćemo se još. Dakle, o vremenu još dosta puta, ali sve do 9 sati govorit ćemo i o sledećem. S kakvim porukama se iz Beograda na Kosovo i Metohiju vraćaju predstavnici Srba? Pitamo ih oko pola 8. Koliko vredi tvoj korak? Kako možemo biti humani u pokretu ili kod frizera? Ko pamti dan mladosti i koga se rado seća? Prvi put kada sam se srela sa drugom Titom u Domu omladine, to je bilo nešto posebno. Nepušači u pušačkom okruženju. Proveravamo kome smeta pasivno pušenje. Pre svega, prema tome uopšte se ne ljutim na njih. Počinju prijemni u školama za talentovane. Gde su redovi najduži?